Pričamo o nomad od sve i svašta, pa sam i kazovala kako odavno ne imalo ni doktor blizu, ni lekove jedno drugo, a često bolovali deca. Ili često boluje, ili se često povredi, jel slomi, stroši ruku ili nogu. I kad se to i teka dešava počesto, onda tak mu mati napravio obrok. A obrok se određuval teka što uzmu trošku stolicu i gde god je noga na stolicu tu, oni ture po jednu sveću. Prva sveća je prvi praznik koji treba da dojde. Ako je predi Božić, bude Božić, ako je predi Uskrs, predi Spasovdan, nebitno predi koji praznik je, ta sveća je prvo taj praznik, taj svetac, a posle odrede dve koje oni očuju. I dete izbere samo. Ono ne zna koja je sveća namenjena za kojega sveca. Ono izbere jednu sveću. Mati znaje koji je svetac i otak on ima obrok. To je se prilo da prestane da boluje dete, da prestane da si krši nođe i ruđe. I na tija dan se stalno mesil kolač, obredni leb. Spremili se dobar ručak da se počaste u kućani i ete teka. I obično prestane posle da boluje ili da se povređuje. To je se zove obrok.